Veliki pozdrav svima. Napokon, kao što sam i napisala u objavi, napokon se družimo uživo. Posle neuspešnog druženja prethodne nedelje, kada sam zakazala, moram malo da podesim. Tako da sam sad isproveravala sve što je do mene, da ne dođe ponovo do nekih neželjenih trenutaka i dešavanja. Pozdrav svima koji ste već tu. I na prvom mestu, nevjerovatno, beskonačno velika zahvalnost za sve vaše poruke, podrške i za sve lepe želje. Ne samo za božićne praznike, već i za sve vaše lepe želje i podršku za ozdravljenje moje unuke i za naš brz izlazak iz bolnice. Tako da, juče popodne smo izašle i evo me danas, već danas sam sa vama. Naime, imala sam želju ja da se uključujem isto onako kao što sam i za Božić se uključila na kratko dok je ona spavala iz bolnice, ali verujte da tamo nisam imala uslove da operem kosu i da se sredim, a već posle 3 dana nisam bila baš nešto za pojavljivanje, verujte mi. Tako da, drugo što zaista sa bebom je nepredvidivo, posebno u svim onim okolnostima koje nisu kućne i ostalo. Zapravo, taj boravak u bolnici je bio nešto što, koliko god i kako god to zvučalo bilo kome, da jeste neprijatno, jeste, nikome nije prijatno da se nađe u bolnici. Znate, ono kad odete i nekome u posetu, pa vam nije prijatno sam taj pojam boravka negde u bolnici. Ali je meni bilo jedno veliko otkrovenje na kome sam zahvalna iz dubine duše. I tačno znam da je moja duša negde slavila, ono kao, napokon ćeš ukapirati. I bilo mi je potrebno to jedno udaljavanje od svega što je svakodnevnica, od svih ljudi koji su mi dragi i koji me okružuju u tim nekim okolnostima, uslovima života koje delimo svakodnevno. Od svega onog što je posao koji volim, na način koji radim, od svih nekih obaveza koje mi nisu baš nešto posebno. Ono, nisu mi baš prirasle srcu, ali radim ih zato što jednostavno jesu deo života. Od svega toga, i kad se sve sumira, onako, doda na jednu listu onoga što je za i protiv, i kad se negde podvučem, mogu vam reći da nije tako loše izaći iz svega toga. I ono što je najbitnije, dobro je kada znamo da biramo to sami, a ne da nas život odvede samo onako kao, imao si upozorenja, jedno, drugo, treće, peto, čak i želju da izađeš iz svakodnevnice, bez obzira gde, da li ćete otići kod rođaka na selo, ili ćete, zašto vam, ne znam, ono, i ne treba nešto novca da izdvojite, idete na 3 do 5 dana kod nekih ljudi na selo, pa ćete im nešto i pomoći, nešto uradite zajedno. Na kraju krajeva, družite se, ne provodite često vreme zajedno. Ili ćete da, ne znam, odvojite neku sumu novca da odete negde za vikend ili bilo što. E, onda ne odvojiš jednom, drugi put, peti put na tu neku unutrašnju želju da se odvojiš od svakodnevnice, i onda te život sam smesti negde gde je prvo bilo kao, zar da idem u bolnicu? E, da. E, onda tu doživite neke trenutke koji su susret sa neverovatnim istinama, koje mnoge nisu baš najprijatnije, ali mnoge su izuzetno lepe. I jednim delom ovaj live će biti o takvim nekim mojim iskustvima, i verujem da će vam značiti, pogotovo što se nalazimo u
današnji datum sa tim nekim jedinicama koje nam otvara izuzetnu količinu energije, pogotovo nakon, sinoć sam razmišljala, nakon što sam se istuširala, što se okupala i oprala kosu da se uključim, jer nisam uradila video za, eto, taj značajan mesečevo pomračenje. I čak sam mislila da eto, izlačim i karte, ali sam zaista bila i umorna i baš nisam bila u elementu. A već sutra se dešava konjunkcija Saturna i Plutona, o čemu je toliko ispričano. I shvatila sam da taj jedan dan između sa veoma karakterističnim brojčanim nizom je onaj koji nam daje priliku da zaista iskoristimo taj jedan energetski prolaz i shvatimo u stvari da postoje istine koje su mnogo veće od nas, većinu tih nivoa istina nećemo moći tek tako da ne možemo koncept ni da poimamo. Ali što više se budemo prepuštali tome da istina dođe do nas u obliku onom koji je nama potreban, za koji smo spremni da prepoznamo kao jedan sledeći nivo života koji nas poziva da bismo živeli tim jednim uzvišenijim načinom života. Pozdrav svima koji se uključujete naknadno. To je nešto što su ti neki takvi portali, ja ne znam kako drugačije, mislim, neki nazivi deluju robusno, neki se koriste kao klišeji, mislim, ali kako god nekome zvučalo, meni su, to je jednostavno energetski poziv da prepoznamo energiju koja je već prisutna i da prepoznamo sebe u toj energiji. Jer ljudi koji uče sebe da prepoznaju kroz energetska stanja koja su u nama, jednostavno, znate, ono, nađete se kad ste sami sa sobom, osjećate sebe na jedan određen način. I bez obzira da li ste vi u tom trenutku, ne znam, bavite nečim što je izazovno, nečim što volite, nečim što je rutina, osjećate sebe na određen način i sa sobom ste 24/7, konstantno. I znate kakvi ste vi kada se sretnete sa nečim što vam je prijetno, što vam je neprijetno, što je neutralno. A već kad se nađete u društvu samo jedne osobe, bez obzira da li vam je poznata ili nepoznata, draga ili manje draga, da li je draga koja vas ponekad nervira, ali već znate da to nije samo vaša energija. Ali što više sebe učite, znate da prepoznajete sebe u prisustvu još nekoga. I onda tako učite u prisustvu jedne osobe, pa onda u prisustvu više osoba, ali znate da prepoznajete sebe. To je najveći blagoslov koji učimo celog života. Jer se mi konstantno menjamo, mi konstantno evoluiramo, a to se dešava i sa drugim ljudima. I ne možemo ni sebe da posmatramo kao konstantu i da imamo jedan zapečaćen stav za ceo život, a pogotovo ne ako to uključuje i druge ljude. I ne možemo na osnovu prethodnih iskustava da živimo život. To je nekako najveće ograničenje koje imamo. I generalno vidim da je to najveća prepreka čovečanstva, što živimo na osnovu pređašnjih iskustava. Nekako nikako da naučimo da učimo od istorije, a ne da budemo zaglavljeni u istoriji. I što se tiče tih nekih energetskih stanja kroz koje prolazimo, mnogo mi je zanimljivo kada, mislim, kada sam ja došla do trenutka i shvatila da sam u jednom, onako, samo sam shvatila da ja drugačije reagujem na iste stvari koje su mi bile nekada prilično neprijatne ili, ne znam, nisam imala otpor toliki prema njima, ali mi zaista nisu bile prijatne. Odjednom, jednostavno, ne želim da reagujem na njih. Ne želim uopšte da imam neki stav prema njima. To je, tako je, kako je, pa dobro. Prošlo je, prošli, preprošli put, proći će i sad.
jednostavno nisam se više opterećivala. Sada kad je došao poziv da idem sa unukom u bolnicu, samo sam onako, to je bilo jedno dva minuta, samo šta mi je potrebno sve da bi otišla, mislim, ne idem ja kao neko da ja trebam da budem smeštena u bolnicu, nego zbog nekog drugog, pa sad trebam da ponesem ne samo za sebe, već i za bebu, pa onda kao ono šta mi sve treba, okej, koliko li ćemo da ostanemo, nemam pojma, ajde da, mislim, to je ono trenutak kada razmišljate 100 na sat, o 1000 različitih stvari. To je bilo jedino što je bilo u tom trenutku u meni šta mi je potrebno. I da napišem objavu, to jest da vama napišem da neće biti live-a. To je bilo jedino što je bilo u meni. Bez razmišljanja, da ja sad razmišljam šta iz toga može da proistekne, da li je to dobro, loše, kuda to vodi, ili već bilo šta od toga. I u trenutku kada sam sela u auto i krenula, stigla sam na polovinu ulice, a živim inače u ulici koja se zove Sokak. Toliko je velika ulica. Meni se razlio osmeh na lice i konstatovala sam da ja imam osmeh na licu. Sama sam u autu. I već mi je bilo smiješno, a čemu se smejim? Zašto imam osmeh? I shvatila, okej, ide jedan praznik. Znači, badnje veče ima ono neku posnu trpezu, koja ima taj neki ritual. Mislim, sav ritual. A već sutradan za Božić je potpuno drugačija. Ta neka božićna trpeza koja opet ima sad neke đakonije, razne, ali potpuno drugog tipa. I naravno, za ono što bismo nazvali ono, ta neka pravoslavna tradicija, ako bismo gledali tradicionalno, i većina porodica u većini kuće, koliko ja znam, jeste tako, žena konstantno sprema, a na mužu je da obezbedi, ne znam, ono, prase ili da kupi već na kilogram pečenje ili čega god. Sve ostalo sprema žena. Ne znam, od ono, pečenog duleka, posnih nekih, ne znam, sarmi ili punjenih paprika, prženja ribe, neko kuva žito ili šta god već. Ajde, ono, suvo voće i sveže voće, to se ajde kupuje, ali svo to neko spremanje je na ženi. A takođe isto, od onog sutradan i česnica, pa ne znam, ono, rano ujutru se ustane, pa da bi se sve to spremilo. Posebno kod mene u kući to se, kako su moji roditelji učili, je bilo do 12 mora sve da bude gotovo i 12 da se, ne znam, već to, taj neki svečani ručak bude. Znači, to je maltene dva dana samo spremanja da bi ono od 12 sati za Božić se one svese od umora. I onda mi je bilo jedan praznik ćeš provesti tako što nećeš da baš da radiš. Ali ono, da kažem, to su lepi običaji. To nije teško za tako nešto radi. Ali je rad. Rad koji je ono nametnut da mora da se ispoštuje određeni ritual, određena tradicija. Koji kad se ponavlja iz godine u godinu, iako je jednom godišnje, ono kad je pod moranje i pod taj neki pritisak da tog nekog 33 vas je inače. Da se ispoštuje taj neki i ritam i program, bude težina. Što bi meni bilo u trenutku, ja se nasmejala, idem u bolnicu, mislim, još jedno malo stvorenje je bolesno, i meni je osmeh na licu zato što ja neću da spremam i da radim zbog badnje veče, onog svega što je potrebno za badnje veče i za Božić. A kad sam stigla u bolnicu, shvatila sam da onako kako ja pamtim tu bolnicu, jer nije u mom gradu, nemam potrebe, hvala Bogu, da idem toliko često u taj bolnički centar i uvek sam zaobilazila taj bolnički centar jer u regionu gde živim i mi pripadamo jer mi imamo samo dom zdravlja u našem malom gradu
Imamo tri bolnička centra u regionu i onda možemo da biramo gde ćemo od ta tri. I onda sam izbjegavala uvek nekako, jer je uvek za nekako najlošije uslove važe taj bolnički centar u Ćupriji, onoliko koliko ja znam od ranije. Međutim, kada sam ušla na to dečje odeljenje, prijatno sam se iznenadila, i ne samo o tim nekim uslovima, već osobljem koje nije samo profesionalno i stručno, već su zaista krajnje ljubazni, prijatni, prisni, baš prisni ljudi. I uopšte sve je bilo onako, ne mogu da kažem da bilo šta je bilo, ne da nije dobro, mislim da je loše, nego da nije dobro, kao moglo bi bolje. Zaista ne postoji takva neka stavka. I naravno, ta sva neka izuzetost od redovnih nekih, redovnog programa koji se živi, gde se radi, gde se stvara, gde se, još pogotovo, kažem, ja neko, kao neko ko je dinamičan, ko je stalno u pokretu, ko ima neke ono potrebe da izađem napolje, da sam uvek u nekim tokovima. Biti zatvoren, još čak šta, pošto je virusno oboljenje i ima mnogo druge dece koji imaju druge viruse, morao sam budemo zatvoreni u sobici. Sa detom od godinu i po dana, ajde, skoro dve, sa tom energijom, onda sa mojom energijom je bilo zaista onako nekako sputano. Ali veoma brzo smo se prilagodili na sve to i našli smo takve neke naš neki odnos u tim nekim uslovima, da u stvari je već sutradan bilo čak što onako i prijatno da u tim nekim novim okolnostima provodimo vreme zajedno. Kaže Jurenović, tačno tako, nametnuto nam je puno toga, kao i božićni rituali, isto sam sretna kad to izbegnem. Ja zaista nikada nisam izbegavala. Mislim da ja to namerno izbegam. Ja sam modifikovala, do sad sam zaista modifikovala sve to nešto što bi bilo ono kao mora tako. Pa ne znam, mi, koliko znam, to postoji samo u pravoslavnom delu, slavljenje slave, gde svi mi dobro znamo da je slava kolač i sveća, žito se isto skuva, to je slava. A ono što mi nazivamo slavom sa ne znam koliko gostiju, koliko dana da se slavi, i da, ne znam, mnogi ljudi kredite podižu da bi slavili slave, to je apsurd. I to je ono negde i huljenje na sve ono što bi trebalo da bude slavlje tog jednog sveca koji je posvećen toj porodici. I to je ono negde, to neko 3D dokazivanje, ili već ne znam na koji način da opišem to nešto što mi mislimo da smo mi veći u očima Boga, veći vernici, veći poštovaoci tog sveca ako napravimo neko veće slavlje, grandioznije i već ne znam šta. Međutim, ono što sam krenula kao neku nameru da vam prenosim jeste da sam ja mnogo puta do sada, već negde od letos kako sam se vratila sa onog neobičnog letovanja na koje sam se odlučila, smo se odlučili, mada je to bilo ono više ono zavisilo od mene, da li ću ja da pristanem da provedem 10 dana na motoru, da se vozamo ono non stop, čas smo ovde, čas smo onde i idemo s mesta na mesto gde nam jednostavno se učini lepo, zgodno da prenoćimo i uslovima u kojima da budemo, i da li ćemo ići u ovom pravcu ili onom. I onda kada sam provela tako lep odmor sa tako bogatim iskustvom, dobila sam mnogo puta onako onaj unutrašnji nagon, želju, a negdje upozorenje da bi je bilo potrebno da s vremena na vreme, ne samo da usporim ritam kojim sam radila, obavljala sve, bavila se životom, možda najbolje rečeno, jer to nije samo posao koji radim, mislim posao,
Nekako sam počela da izbegavam, to jest osjećam da mi je previše gruba, robusna reč kad kažem posao za sve ono što radim sa ljubavlju. Ali još uvijek nisam negdje iskovala reč koju bi mogla da, novu reč koju bi mogla da koristim u tu svrhu. Već je to kompletno sve ono što predstavlja moj život i što obuhvata, da jednostavno je bilo potrebno ne samo da usporim, već s vremena na vreme zaista da napravim prekide. Nikada nisam ispoštovala. Nijednom, kad je došlo to neko upozorenje, i onda je bilo ono prvo zaustavljeno, za koju sam shvatila da je to to. Kada mi je otekao zubi, kada sam od bolova jednostavno morala da ležim. 3 dana ja jednostavno nisam bila sposobna ni za što drugo. Onda sam, da, taman je to prošlo, odmah sam krenula, punom parom, sve da ispratim. Zaostala sam sa pisanjem i slanjem mailova za anđelske, godišnje anđelska vodstva. Daj da nadoknadim, radila sam i uveče i apsolutno ono kao ne spremam, spremam ručak za 3 dana da ne bi morala se bavim kuhinjom samo da bih radila naredna 3 dana. I odmah sam dobila dijareju. I bukvalno sam se iscedila, malaksala, nisam mogla da nadoknadim tečnost. Znači, mogle, nije to bilo toliko strašno, ali opet sam bila vezana za kuću, nisam smela baš tako, tek tako da se uputim negde, kao idem ja danas ću malo negde da odem. Ne, nisam mogla. I znala sam da je sve, to su ti ta neka upozorenja, da jednostavno je bilo potrebno samo da sednem i da napravim drugačiju organizaciju, da drugačije sebe organizujem. A što je najsmešniji, najveći apsurd u svemu tome, to svako od vas je do sada imao, negde u nekoj oblasti. Meni se u toj nekoj organizaciji ono nečeg, mada mislim da svima je čak šta, su to ta polja koja predstavljaju liniju rak-jarac, gde se nalaze mesečevi čvorovi. Nešto što je kuća i naš dom i nešto što je naša profesionalna organizovanost. Znači, organizacija na tom nivou. Naravno, svakome u svom nekom stilu, u nekom, sa nekim specifičnostima. Meni zaista negde gde jednostavno ja pripadam i tamo i ovamo, drugo što ja sve što radim, radim u ovoj sobi koja jeste deo moje kuće. I ja jesam u kući. I onda jednostavno ta neka moja potreba možda da sve to odvojim, ali na drugačiji način. Nikako meni nije palila lampica kako da ja negde izbalansiram to nešto što ja jesam u kući, tu i radim, tu trebam i da se odmorim i da obavljam neke druge poslove. I na koji način to da postavim negde da ja imam jednostavno izbalansiran taj neki svoj energetski protok. I onda je naravno došlo, onda kada mi se činilo da mi je najmanje bilo potrebno, da budem potpuno izuzeta, e, tad je došlo. Sve ono i tih 6 dana provedeno u bolnici i mi je u prva 3 dana sam imala, ja mislim da nikada dublju vezu, duhovnu vezu, nikada više uvida. I ono kao što sam vam rekla u tom, u onom, dobro, to je bilo live, ali postavljeno kao video na YouTube-u sa energijom januara. Trenuci zaslepljujuće jasnoće. To je bilo zaista onako kao pod reflektorima. Trenuci takve jasnoće, takvih nekih uvida dubokih i razotkrivanja slojeva, nivoa neke istine kroz koje sam prolazila za neke istine, možda od detinjstva, pa kako se izgrađivalo i koji su to bili trenuci kada se palile lampice da vidim sledeći nivo i na koji način su se nadograđivale u meni kroz moja neka lična iskustva. Takođe, mnoge negde istine koje su bile propuštene prilike da naučim lekcije blagovremeno, pa onda sam učila na neki teži način,
Zaista niz različitih stvari, jo, sva sam se naježila. Gde mi je bilo za svako tih, tih nekih zaslepljujućih istina i tih nekih novih buđenja u sadržaju svega, sam bila beskrajno zahvalna. Izuzetno zahvalna. Čak što imam osjećaj da ta tri dana kada je negde njoj bilo i najteže, onako bila je veoma slomljena jer su bile agresivne terapije, pa posle svake terapije je više kunjala, knjavala i dremala, gde sam ja mogla eto da sedim jednostavno samo da pratim njeno stanje. To su bila ta neka kontemplativna stanja gde ja jednostavno nemam ja za animaciju neku drugu, same smo bile u sobi, nemam ni sa kim da razgovaram. I to je bila zaista ta jedna prilika gde sam mogla da se posvetim sebi i onome što jeste moj život u tom trenutku. I onda zaista bude čovek zahvalan, čak i na tom nekom prisilnom zaustavljanju svakodnevnice i onoga što mislimo da treba da sadrži naš život i na koji način treba da budemo angažovani u životu, jer da sam bila angažovana svojom rutinom, radom i onim što volim da radim na način na koji sam obavljala do tada, nikada se ne bih srela. Možda bi, ali verovatno ne bih mogla da se na taj način posvetim toj nekoj dubini i sadržaj, detaljima tih nekih sadržaja. Kaže, odmor nam bitan, vreme je za organizaciju, naći sebe odmor. Nije to samo odmor. Uopšte nije stvar u tome samo naći odmor, nego prepoznati sebe u svemu onome. Način na koji obavljamo stvari, sve stvari, je postavljen na starim principima, na starim osnovama. Zato ja kažem, počelo je da mi jako smeta reč posao. Kad kažem posao, kad mi neko kaže kao, kojim se poslom baviš? Ili kad kažem, da, ali kada sam na poslu ili kada se bavim poslom, uvek mi negde nešto drugo bi da kažem, a nemam adekvatnu zamenu. Zato što reč posao, rad, je duboko ukorenjen u ljudima sa obavezom, ozbiljnošću, a ne sa odgovornošću i radošću. Jer mi samo iz stanja radosti stupamo u polje kreativnog stvaralaštva koje nam je Bogom dato, po uzoru na kreatora, od koga potičemo. I Bog nije kreator po poslu, po obrazovanju, po diplomi. On je kreator zato što se raduje i radostan je što može da stvara nove, drugačije stvari, jer smo svi novi, svi smo drugačiji, iz života u život, sa malom nijansom. Mi prelazimo kao duša u nešto što nikada do tada nije postojalo na planeti. Niti će ikada postojati isti takav primjerak osobe. I kreator uvek stvara potpuno novo i iznova novo. A mi ponavljamo iste načine, iste principe i uvek se vezujemo, ako je posao, to mora da radim ozbiljno. I uvek se vezujemo sa tom ozbiljnošću i za ono što nam dolazi kao satisfakcija koja je u principu kada se radi posao, novčana, jer moramo da budemo odgovorni za izdržavanje porodice. Nikako da se vežemo za pojam radosti. Kada bismo iz radosti stvarali sve, kada bismo se sa radošću vezivali i angažovali za sve u životu, bez obzira da li je da operem šolju, da li da skuvam ručak, zato što sam sad radosna i moja radost je usmerena na kuvanje ručka. Ali sada, danas nisam radosna za to, nego moja radost usmerena na, ne znam, na to da celog dana snimam videe i da uradim neki live.
I kada, ako ja prepoznajem da je to celodnevna radost, koliko god da snimam, koliko god da radim, koliko god da montiram, koliko god da radim live-a ili individualne konsultacije, ja ne bih tada osjećala umor i ne bih imala potrebu za odmorom, zato što pratim putanju radosti. Ali ako u nekom trenutku, jao, imam još ovo dogovoreno, ajde, izdržat ću i to. To je siljenje sebe. Gde to može i dalje da bude, jer primarno ja to volim. I ja ću odraditi to sa radošću. Ali silujem svoj fizički deo. Ne poštujem neki drugi deo, neki drugi energetski deo sebe. Znači, moji sistemi nisu povezani i ne pripadaju, nisu u skladu sa mojom osnovnom frekvencijom. E, to je ono nešto što ne znamo da pratimo, a to je ono što sam rekla, ne znamo da čitamo sopstvenu energiju. Još uvek radimo na pamet, još uvek bismo da radimo 8 sati dnevno, iako nisam ispunio normu, nisam sposoban, negde grešim, nešto ni u redu. Pogotovo je to negde još uvek veoma izazovno, posebno za one koji su se odvojili od pripadanja nekom društvenom sistemu, nekoj organizaciji gde moraju da rade od, ne znam, 8 do 4 ili od 9 do 5 i znaju da to vreme mora da provedu na poslu. Nego su izašli iz toga pa su negde ili sam svoj gazda ili su, ne znam, možda... ne znam, slobodni umetnici koji opet rade za nekog, ali onda odvoje kao dobro, danas ću da radim toliko. I ako nije uradio toliko, osjeća da nije odgovoran, da to nije ozbiljno urađeno. Znate, kad imate nekad inspiraciju, vi možete za 10 minuta da uradite nekad što biste radili 10 dana. Ono kao da biste samo ispoštovali. I zašto bismo merili kvalitet i kvantitet i inspiracija i taj neki rutinski rad je opšta, ta jedna osnovna razlika u svemu onome kako mi ulažemo i kako živimo energetski, sopstveni energetski tok. Tako da kažem, nije stvar samo u odmoru. Ovde je u pitanju i ritam, naši ciklusi koje pratimo. Sopstvenog bića, jer mi postojimo u tim ciklusima. Koliko smo sposobni da pratimo te neke sopstvene, ritam sopstvenog bića. Drugo što kažem, mi evoluiramo, stalno se menjamo. Koliko smo svesni u kom smislu neka naša duhovna nadogradnja, koji deo nas pomera. Znači, uvek ima, postoji jedan deo koji je vodeći, a ostali sistemi prate. Ali koliko možemo da ispratimo, da se odvajamo, znači, od starih, svih starih normi, da bismo kompletno prešli na sledeći nivo. Evo, u ovom trenutku, kažem, ovaj neki portal, danas, 11.1. u ovoj 2020. godini, gde već i brojčano vidimo veoma značajno ponavljanje tih brojčanih nizova, zaista mi kao individue, pruža nam se mogućnost da negde utapkamo dublje u sopstvenu autentičnost da bismo mogli da budemo ti ko-kreatori sa duhom. I da zaista na sopstvenoj autentičnosti postavljamo temelje materializacije i manifestacije sopstvene realnosti. Možda malo previše složen koncept koji sam izgovorila, ali ako ponovite par puta, vidjet ćete da zaista... kažem, to je ono kada iskreno sebe pogledate, šta vam je potrebno. Potrebno vam je malo više da budete vi, ništa više. Ova realnost je fenomenalna i uvek će biti fair na osnovu onoga što mi emitujemo u nju. Da li iskreno emitujemo sve ono što živimo, govorimo i da li uvek živimo ono što govorimo javno? I da li govorimo sve ono što mislimo? E onda, ako to nije povezano, onda živimo u realnosti onakvu kakvu smo emitovali tim nekim skrivenim tokovima, onog što nismo izgovorili, onog što nismo želeli
ni sebi da priznamo, a kamoli javno drugim. Ne moramo mi ni nikome drugome da se pravdamo i da priznajemo drugome. Da, ja sam grešio jer nisam bio iskren prema tome i tome. Ne moramo nikome drugome da govorimo jer mi osjećamo i mi živimo, mi imamo doživlje života koliko je fair ili nije. E, toliko smo mi fair prema onome što zaista kažemo, ja iskreno i čistog srca imam nameru za tim i tim. Šta stoji još pored toga? Da li verujem u to, u manifestaciju onoga što čistom namerom postavljam, kao, eto, kao nameru ili kao krajnji cilj? E, to je ono nešto što je i doživljaj svega onog ostalog što sadrži realnost koja, a realnost uvek odgovara na ono što nam je potrebno da bismo stigli, ostvarili tu nameru ili taj krajnji cilj. Uvek nam donosi to. Meni je bilo potrebno da izađem kompletno iz realnosti koju živim svakodnevno, da bi mogla da vidim, u stvari sa strane, da izrevidiram, da onako pustim film i kao film da posmatram sebe onako kako ja od ujutru, nisam mogla da ustanem tamo. Ovo je 6 dana da nisam napisala ni jedno jedino slovo. Ja nisam ponela svoju svesku, nisam ponela olovku, nisam ponela ništa, tako imala sam bojanku i komplet bojica. Eto, crtala sam svakakve neke džiđabiđe, škrabala, ali prvi put za 5 godina da nisam napisala jedno slovo. Ali je svaki taj slobodan trenutak u kome nisam, ne znam, vodila nju na terapiju ili da nisam preslačila, igrala se sa njom, pevala joj, čak smo i vežbe radile. Šta god da smo, znači svaki taj neki trenutak kad se ona zabavljala sama sa sobom ili spavala, u meni u stvari prolazio taj jedan kontemplativni proces gde sam zaista osvestila da su koncept molitvi konstantno je prolazio kroz mene. Sa tim nekim, kada dođe onako tačka negde gde dotaknem kroz te neke, moje molitve su zahvalnosti, konstantno je bila zahvalnost, ali kad dodirnem nekim rečima u deo svesti koji je spreman da se otvori, to su bili ti trenuci tih nekih uvida koji su bili zaista neverovatni. Jedan od takvih uvida je bio u trenutku kada sam radila live iz bolničke sobe. I kada sam vam pomenula da s prozora gde smo bili, s prozora sam videla glavnu, to jest, ja mislim da je to najstarija zgrada, možda možda i nije, ali je najveća zgrada i ne znam da li je tu još uvek hirurgija, znam da je bilo tada kada sam ja 77. godine imala operaciju slepog creva. Tog 4. marta 77. i popodne kada sam se probudila iz anestezije, posle par sati je bio veliki rumunski zemljotres. I dok sam vama pričala u live-u taj jedan trenutak i to neko moje veoma živo sećanje, iako sam imala 4,5 godine. U stvari sam osvestila, tek kad sam završila, ja sam mogla se posvetiti tome jer sam primetila, pratila sam tok svojih misli i reči koje sam upućivala vama, ali kako sam prekinula, ja sam se vratila unazad, šta je to nešto što mi je se pojavilo u tom trenutku kad sam to izgovorila. Mogu vam reći da ono što mi se tad javilo, eto, to je jedan od uvida koji mi je, tu je još jedan dublji koncept, kažem, slojevito su mi se javljale neke zanimljive stvari, pa sam morala malo da idem i na Google da istražujem malo o tom zemljotresu, jer su mi se javile neke stvari koje su maltene, ono da vidim planetu Zemlju, čak šta i geološke slojeve Zemlje, pa mi nije bilo jasno, ali sam potražila i našla sam neke sajtove gde je bilo zanimljivih stvari koje su u stvari stručne stvari koje su opisivale specifičnosti tog zemljotresa, gde sam se baš naježila u odnosu na ono što sam ja videla. Ali ono što se javilo u odnosu na to iskustvo koje se tada javilo veoma živo u meni, koje ja svaki put kada negde neko pomene nešto kao
eto, operaciju slepog creva se setim da veoma specifično sam veoma mala bila kada sam morala da idem na operaciju. I setim se tih nekih detalja, nekih trenutaka koji su ostali kao živo sećanje. Međutim, sad je to bilo sasvim drugačije jer sam ja sebe videla kao da lebdim iznad sebe, već sam videla sebe u krevetu. Prvi put da sam tako videla sebe. Imala sam jako dugu kosu, šiške i pletenicu u pletenu i ležim sa bocom povezanom ono, braunila u ruku i ležim onako polu omamljena i onda kada je počelo da se trese onako i krevet je odlazio levo desno i moja mama se naslonila preko da ne bi se pomerao, da mi ne bi pukli konci jer sam sveže izašla iz operacione sale i non stop je ponavljam, nemoj da brineš, samo miruj, ja sam tu, sve će biti u redu. Ljudi odlaze, čuje se vriska, galama u hodniku. I onda samo u tom trenutku sam ja videla sebe iznad, maltene moju mamu nisam videla kako se naslonila na krevet. I videla sam pogled mudrosti koja leži iza očiju tog deteta. I mogla sam da pročitam svoje misli. Znate, ono misli deteta koje još uvek je povezano sa višom svešću. I kada zna ja i da hoću da ustanem, ne mogu, jer moje fizičko telo je nesposobno da ustane. I da se odbranim na bilo koji način, čak i da me nešto napada. Znači, mogu samo da se opustim i prepustim. To, ja sam videla te svoje misli. Jer znam da ću biti ovde potpuno u redu, jer moje fizičko telo i ne može ništa. I poštovaću ga. I, mislim, provele smo noć potpuno same. Tajac. Trajao je zemljotres dok je trajao, više niko nije došao ni da nas obiđe. Nemam pojma ni da li bilo nekog u bolnici više. Srećan, meni nije ništa falilo, spavale smo tu noć. I prošlo kako prošlo, ali, kažem, ja sam zaista videla da je u meni tada bilo mudrosti, da nema potrebe za panikom, da nema potrebe za bilo čime, jer to su trenuci kada se dešavaju takve stvari gde zemlja, sama zemlja hoće da izrazi sebe. Znate, ono, za kog ima veka, za njega ima i leka. I ja sam znala da sam tad potpuno sigurna. Iako svi paniče, iako svi trče i beže da se negde sklone, ja znam da ne mogu. To je ono pomirenost. Ja znam da moje fizičko telo ne može. I onda sam u tom trenutku shvatila i sada se nalazim negde gde sam u službi jednog malog deteta koje mora da bude tu. Jednostavno, sada prihvatam da ja biram da budem ovde. Zato što sam ovde iz nekog razloga potrebna i ovde sam sigurna. I znate kako onaj deo nas uvek, da, ali ja sad ne radim, ne angažujem se. Ono, ako ne radim nedelju dana, od čega ću da živim, na primer. To je jedan deo koji se javi u jednom trenutku, jer ja sam znala, ne mogu da ispoštujem ljude koji su već negde napravili neki plan sa mnom. Naravno, hvala onima koji su ishvatili da jednostavno nadoknadiću sve ono što je dogovor. Ali odjednom, iako moje objave nisu mogle da budu onakve kakve sprovodim svakog dana, odjednom, jako veliki broj ljudi koji je bez razmišljanja uplaćivali su i konsultacije i nema veze kad će biti obavljene i rekonektivne tretmane za koje ćemo se dogovoriti kada će biti obavljeni, svi puni razumevanja, ali svima u tom periodu, dok sam ja bila u bolnici gde jednostavno ne mogu da radim na način na koji vam pružam ono što svakog dana pružam, inače već 3 godine, odjednom u tom periodu
mnogo veći broj ljudi koji želi jednostavno moje usluge, nešto sa mnom, jer znaju da im dolazi nešto od mene. Samo na tu moju pomirenost, ok, ja iz nekog razloga trebam da budem ovde. Inače, shvatila sam eto i tu jednu, taj jedan deo da jednostavno, ja ne znam kako izgleda ta dečja bolnica inače, koliko je tu uopšte dece, sa kakvim sve oboljenjima. Međutim, mi kada smo došli, nije bilo mnogo dece, bilo je nekih težih oblika, nekih lakših, ali uglavnom svi su negde u fazi ono već oporavka. Ali treću noć, popodne i noć, jako veliki broj dece je primljen sa veoma lošim stanjem i od toga jako puno beba. Od 3 nedelje do 3,5 meseca. I svi na kiselniku, sa upalom pluća, sa jako teškim oblicima tih nekih virusnih ili bronhitisa ili početku upale pluća. Gde zvuci koji su odzvanjali hodnikom celo popodne i cele noći, verujte da uopšte nisu prijatni. To popodne i tu noć sam kompletno radila jednu divnu vežbu širenja smaragno-zelene svetlosti iz srca. I već od ponoći je odjednom prestalo. Plač je prestao, bebe su spavale, mame su spavale. Ja ne želim da uzmem ili da dam sebi to nešto, ja sam zahvalna, ja sam zaslužna za to. Ali sam zahvalna što se to desilo. Da li zbog onog nečeg što sam konstantno jedno 2 sata emitovala iz sebe, jednostavno širila ono isceljenje za koje sam ja sposobna da pružim i neka ode kome god je potrebno. Da li majkama da ne brinu, jer sam videla da su neke u panici toliko i da beba osjeća majku i onda beba onako počinje panično da plače samo zato što majka počinje da onako šizi bespotrebno. I kažem, eto, isceljenje negde jeste otišlo, ali kažem, da li mojom zaslugom, ja ne želim da preuzmem zaslugu za to, ali ja kažem, od ponoći je prestalo, odjednom sve bebe su prestale da plaču, svi su spavali, do jutra je sve bilo mirno. I to su te neke stvari gde negde ne znamo gde smo potrebni, zašto smo potrebni i na koji način se to odvija na način da se ti blagoslovi vide i u našem praktičnom životu. Ali da li smo svesni da znamo da su baš ti blagoslovi oni koji nas vode pravom putanjem? Mnogo toga zamišljamo da mora da se odvija samo po određenim scenarijima. Jer ako se ne odvija po tim scenarijima, mi smo doživjeli neuspeh. Ili smo nesposobni. Ili nešto nije u redu, kažnjeni smo. To su zaista... Sve su naučeni programi i šeme. I zato sam htela da vam pružim i jednu vežbicu koju vam iskreno želim da sebi pružite tu iskrenost i da to uradite sad nakon live-a sa sobom. Neće mi biti potrebno više od pola sata. Ako možete sebi da pružite nešto više od toga, znajte da će vam biti još veća korist. Jer u ovom nekom periodu osvešćivanja sebe sa onim što smo naučili kao programe koje još uvek mislimo da su korisni, jer samo zato što ne znamo šta drugo možemo da primenimo u svom životu, jeste u stvari najveći problem da vidimo sve mogućnosti koje su već prisutne i koje žele da nam pokažu uzvišeniju putanju. Za neke stvari osjećamo energetski da imamo, zato sam danas i napisala. Vaša energetska krila su spremna da vas podrže i da vas ponesu u neki nov let. Da li ste spremni da ih pokažete, da prestanete da ih krijete? Ne, zato što ne znamo kako da lepršamo sa tim krilima. Mi ne znamo kako da pustimo da nas ta krila ponesu. Zato što još uvek smo se upecali na te neke udice iz onog programa da moram da ustanem u 6 ujutru da bi stigao da uradim sve, moram da stignem na posao u 7:30 ili u 8, moram da
skuvam danas ručak, jer onda neću da budem normalan roditelj svoje deci, moram danas da posvetim, ne znam, sat vremena svojim roditeljima, jer ja to njima dugujem, oni su me očkolovavali, podizali, bože, vezuje mi sjest. Sve ono što, da li su to stvarno apsolutno istine ili su te neke tradicije i rituali, kao što je ritual da mora žena da sprema za Božić i za badnje veče i onda posle podne na Božić da kunja i knjava. Zato što ono, od tempa i ritma koji treba da ispoštuje sav taj ritual, negde mora da bude umoran čovek. Tako da, na listu papira podelite papir na tri dela, na tri kolone, kako god. U prvu kolonu napišite te neke pretpostavke. Da li moram da budem na poslu do 8 sati? Mislim, ono, moram da budem na poslu do 8 sati. Ja moram da zarađujem da bi mogu da primim, da na osnovu plate mogu da izdržavam porodicu. Moram da budem ponizan sin svojim roditeljima, ćerka, šta god. Moram da poštujem svog supruga zbog toga i toga. Sve ono što su vaše pretpostavke, neka budu i pretpostavke vezane za religiju, za politiku, za ekonomiju, za sve ono što je deo vašeg života. Moram da krečim zidove u belo. Ako su vam u belo, zašto moraju u belo? Mislim, ne znam, ali šta god, već da imate kao pretpostavku života. To što vam padne na pamet, i onako, pustite neka prođe kroz vas. U drugoj koloni, neka to bude ispitivanje da li je ovo apsolutna, najčistija istina. Da li ja stvarno moram da budem, ne znam, da li ja moram da radim 8 sati, ako već radim na poslu gde mi niko ne meri vreme. Naprimjer, da li ja volim vanilu? Da, volim vanilu. A da li ja stvarno volim vanilu? Pa ne, ne volim je baš nešto naročito, nego eto, navikao sam na taj ukus. A možda ćete morati da probate različite neke, ne znam, puding od vanile, pa sladoled od vanile, pa da kažeš, da, meni sviđa u pudingu, ali mi se ne sviđa u sladoledu. Postoji te neke poluistine gde vi volite vanilu, ali u određenom obliku. Da li volite svaku boju? Da, volim ako je žuta boja za boju majice, ali ne bi obukao žute pantalone, na primer. Ali apsolutno ispitujte ono što ste držali kao apsolutnu istinu. Moj stav prema tom i tom je takav i takav i nikad se ne bi promenio. Da li je to istina ona koja je negde dublja vaša istina? I na osnovu čega je to postalo vaša istina u nekom trenutku? Da li na osnovu onog što ste videli nekog da se ponaša tako pa vam je bilo grozno, pa onda to ne nikako? Ili vam je to neko usadio? Ili je to ono opšte prihvaćeno društveno kao norma, pa morate i vi da se po tome, onako, da budete zombi koji je u masi, ali negde dopustite sebi da se pojavi to nešto što vas izdvaja iz tog koncepta koji ste imali do tada, kao tu neko viđenje istine. I neka se pojavi ono nešto što je vaša istina, ona autentična. I nema veze, to možda bude samo vaša i da više ni jedna osoba nema takvu istinu i takav neki doživljaj i osjećaj. Tako ćete dolaziti u stvari do onih delova koji će vas čistiti od tih nekih nagomilanih gluposti koje svi pokupimo, ali da prepoznate onaj deo koji želi sada da vam se predstavi kao ona autentičnost koja je primarno vaša, sa kojom trebate da stvarate neku realnost koja je adekvatnija po onome što vi energetski već sadržite. U svima nama se vodi zaista jedan izuzetan rat. Sa svim onim bombardovanjima, i tu sam imala različite uvide gde se
onako preklapalo kako požar u Australiji, bombardovanje u Iranu i ubistvo generala, onda pad onog aviona, mislim, svakakvih stvari, i kod nas svakakve stvari, kažem, na ulici u Kragujevcu čovek sam sebe zaklao, maltene. Mislim, mnogo stvari groznih izlazi negde na površinu da bismo videli da ono za šta mi osetimo da negde nas je stislo u grudima, to je nama, to je naša, ali pustite onda ono što nije autentično vaše da bi se pojavio taj deo koji vodi rat. I ona kaže kao, eto, na pragu smo trećeg svetskog rata. Pa taj treći svetski rat u nama već bije u najveće. Pustite neka taj rat odleprša, pustite ga jednostavno. Ili ono što kažem, kad sam videla tog malog mudraca u očima mene od 4 godine, kada sam mudro ležala i znala da sam potpuno u redu, samo da se prepustim. Jer da sam nastavila budem u grču, možda bi mi popucali ti konci na stomaku. Ele, ja kažem, to neko prepuštanje je u stvari trenutak kada pustite da ono što vam ne treba oda, a osetite mir sa onim što treba da ostane u vama. I treća kolona, ako već vidite da je to negde program, šema, nešto tih pretpostavki, što dođete do onog, da ste verovali do tada, ponašali se po tom modelu, a da to apsolutno ne mora tako, ali ne znate kako da promenite. Postavite pitanje, kako ću ja da ometem svoj život u ovome, kako da ovaj neki program ja negde bombardujem nečim. Doći će vam sigurno neki predlog da uradite možda najapsurdniju stvar da biste negde okrenuli naopačke. U mom principu, u mom nekom, ono što sam ja trebala verovatno odavno da uradim, jeste da vidim da negde stalno se bombardujem sa onim, ne mogu da se sa vremenom, kako da stignem sve da uradim, i ono što volim, i ono što su obaveze, i gde, šta da umetnem, i negde stalno sama sa sobom se saplićem i pretičem samu sebe. Jednostavno je bilo samo da prekinem i otputujem negde. Na 3 dana da se odvojim od svega. Isključim iz svega. I to mi je bilo. A imala sam negde i viziju gde bih želela da odem i na koji način da provedem. Kao, ne, propuštam ovo, propuštam ono, kako ću ja ljudima da ne snimim za vikend nedeljne poruke, kao da ja to ne mogu da uradim u petak, na primer, i da postavim još u petak, zašto moram u nedelju, ili ne znam se, ali to su te naučene šeme koje se držimo i onda sami sebi pakujemo za vrat. I mislimo da je to princip koji moramo da poštujemo. Ja moram da budem disciplinovan prema tim nekim standardima. A niko to meni nije napisao, te standarde, to sam ih ja sama napravila. Jer ja nemam šefa koji mi sedi i da mi kaže, znaš, ti moraš nedelju. U nedelju do 12 sati, kako znaš i umeš, ti to moraš da uradiš. Da, dok sam radila u televiziji, ja sam morala do 12 da imam formiran dnevnik, jer sam bila i urednik dnevnika, i u 1:05 da uđem u studio i da radim dnevnik. Dotle moram da proverim priloge, moram da vidim koje su vesti, da li se promenilo, ne znam, još nešto, nekih spoljne, neke politike, ne znam, ko je došlo od nekih stranih, ili ne znam, počela sednica, završila se, da li je došlo do nekih izmena, bilo kakve vesti, do 1 sat i moram da uđem u studio. Sada ne moram, ali sama sebi namećem nešto što je, a to svi radimo sebi. I zato kažem, ta treća kolona neka bude, ako već ovo nije apsolutna istina, ova neka pretpostavka života, kako ću ja sam da ometem? Eto, kažem, moj primjer je bio da jednostavno, da sam na svaki taj trenutak gde sam zaplela samu sebe u taj koncept na koji treba da se odvija moj radni i privatni život, jednostavno samo da otputujem negde na 2 dana, na 2, na 1 dan, da odem samo da se odvojim od svega. I da sam otišla baš na ta mesta, to je još jedna od stavki, i to će biti, ne vjerujem da će biti live, već video, o tome koliko još uvek ne znamo što znači radost i koliko branimo sebi, to jest ne znamo da živimo kao srećna bića i sebi uskraćujemo sreću.
Tako da, eto, večeras još to uradite, možda ćete dočekati Saturna i Plutona potpuno drugačijoj svesti. Nisam opet stigla da pročitam sve vaše poruke, ali sada ću ostaviti ovaj live 24 sata, pa ću onda ići na YouTube i naravno sutra ćete dobiti nedeljne poruke i vodstvo.